Žitelji požeškog sela Papratište su, pored fizičke snage, ovih dana uložili i novac i svoj obraz kako bi obnovili nekadašnju školu. A danas zajednički dom kulture imali su želju da zgradu mesne zajednice spasu od urušavanja, a njihov entuzijazam podržali su lokalna samouprava kao i privrednici Požege i Lučana. Meštani sela Papratište podno planine Orovica su se okupili, zavrnuli rukave i sabrali prijatelje kako bi po principu davno zaboravljene mobe obnovili zdanje u svom selu koje se vidi iz okolnih 6 i 2 opštine. Ljudi su to prepoznali i prilazili, maltene. Svakog dana su se javljali ljudi koji će doniraju neki dinar ili čak i dosta je tu i trebalo i radne snage, znači i oko skidanja stare fasade, starog maltera, izbijanja stare stolarije, do svih radova ovih novih, tako da je to ogromna podrška bila. Pre samo nekoliko nedelja svi su bili u neverici. Danas već oni koji rade na objektu ponosno pokazuju svojih ruku delo. Pa svaka pomoć nam je značajna, jer se vide rezultati u svakom slučaju. Ima komentara tu i da jednostavno i kao boja nekima ne odgovara, ali meni se čini da je ovo dobra boja, jer vidi se čak iz trećeg sela. Osjećao sam potrebu da treba da budem član ove ekipe, tako da sam se odazvao i finansijski koliko sam mogao i evo upravo sam sa svaku organizaciju ovde, dodajem, pomažem i evo sve u dogovoru sa ostalim ljudima, sve što treba radim, tako da je bilo bi mi krivo da nisam učestvovao s obzirom da su svi ljudi moji meštani. A i majstori su velikim delom svog zanata mobili za interes sela i seljana. Izađem ljudima u susret, jednostavno. Tu smo da se pomažemo. I što smo se iskupili u dobrom odzivu meštana, da ovo uradimo i da malo nek vidi narod šta je bilo pre 3-4 meseca, a šta će biti sad 20. jula. Pa ovaj objekat su gradili naši dedovi, pradedovi. I mi smo to da održimo. Borimo se da ostane ovo. Prozori dobro dihtuju, što znači da za naše selo da je ovo vrh. Stara srpska izreka kojom se vode meštani Papratišta da sloga kuću gradi, urodila je plodom. Hvala Bogu. Krenulo je od nas 3-4, skupilo je se, čak u jednom momentu je bilo tu po 20-30 ljudi. Gledao sam da u svakom momentu koliko mogu da budem, da napravimo da to bude, da zaživi i da traje. Vidi se iz Ljina, Vrnčana, susedne opštine Tabanovića, Gornje Dobrinje. Mi smo jedini koji smo uspjeli da obnovimo školu i to doradimo, ali drugi nisu ni pokušavali, mi smo pokušali i uspjeli. Najbolje Srbi kad se slože, ništa bolje od toga nema. Onda sve možemo doradimo. Potpuni učinak meštana i njihovih prijatelja videće se upravo na ovoj padini, gde će uz muziku dočekati sve namernike za gurmanijadu 20. dana ovog meseca. E sad nas zanima, da li je priča koju smo odgledali pravilo ili izuzetak? Kako je i da li je sve prisutnija kultura individualnosti pokorila zajednički rad na opštem cilju? To pitamo Milorada Ristića, profesionalnog upravnika i psihoterapeutkinju, profesorku, doktorku Nevenu Čalovsku-Hercog. Dobar dan i dobrodošli u 150. Dobar dan. Da li ste, ajte ovako da vas pitam pitanje za oboje. Profesorka, možemo od vas da počnemo. Da li ste učestvovali u skorije vreme na nekom projektu koji se nije ticao vas, već nekog opšteg dobra? Ticalo se moje ulice, gde smo se potrudili da počistimo našu ulicu. Eto, to je bilo nešto zajedničko. Gospodine Ristiću? Da. Ja sam kao mali dosta učestvovao u tome, pogotovo što su moji iz Crne Gore i te mobe i te akcije bile su stalne da se pomogne nekom ko ostane bez člana porodice i u izgradnji kuće i oko kosidbe i plasidbe. U zadnje vreme imamo neke akcije zajedno čišćenje od snega, čišćenje od lišća, čišćenje znači nekog kabastog smeća. Međutim, to su pojedinačno ljudi dolaze. Nema više tog interesovanja, nema više tog zajedništva kao što je nekad bilo. I to je stvarno, pošto sam ja u toj priči već godinama, 6 godina radim kao profesionalni upravnik, nigde nisam video ovakvu slogu kao što ovde vidim, da se okupi cela ulica, da ljudi sednu, da popiju, da odrade nešto, da ograde nešto, da predlože nešto.
jednostavno ovo su pojedinačni slučajevi i ljudima svaka čast na ovoj akciji. Lakše je sakupiti novac i angažovati nekog da to čak uredi. Čak i to je problem i sakupiti novac je problem. Nije više ono ranije ljudi, kreneš od stana do stana pa skupiš za neku akciju, za neku pomoć ili nešto da odradiš. Međutim, sad ljudi jednostavno i kad vide da je neko, te nemaju, te ne daju, te... Nema jednostavno para. Jednostavno nema para, nema više ni a nema ni volje, rekao bih. Nema više ni želje i stvarno mi je žao. Profesorka, da li je to, sada pitaću vas vrlo konkretno pitanje, s obzirom da čini mi se da smo zaboravili na pandemiju, obrisali smo neke 2-3 godine naših života kao da nisu ni postojale, ne želimo da ih se sećamo. Ali ja se vrlo dobro sećam priče o socijalnoj distanciji. Da li je to socijalna distanca uradila svoje ili mislite da je to možda počelo i mnogo pre socijalne distance, a da je socijalna distanca samo dodala u tom raskolu? Mislim da je krenulo ranije. Mi smo zaista postali od kolektivne postavili jedna individualistička kultura i sigurno je pandemija tome doprinela. S druge strane, znate, sećamo se da je tokom pandemije bilo neke solidarnosti i razumevanja. I nekako posle pandemije kao da sad i ta vrsta solidarnosti je postala izlišna i ljudi su krenuli još više da se brinu individualno o svojim potrebama. Nije problem što se brinemo o svojim pojedinačnim potrebama. Problem je ako to radimo na račun zajedništva. Problem je ako zanemarimo da imamo i potrebu da pripadamo mestu gde živimo, sredini, da nekako postajemo onda drugačiji ljudi. Ajde ovako, koliko je bitno da se okupimo oko nekog zajedničkog cilja, oko nekog zajedničkog interesa koji nije naš lični? Zašto vas to pitam? Kada pričate sa starijim osobama, oni se često pozivljaju na omladinske radne akcije za koje će neko reći da su recidiv nekog komunizma ili da su proizvod komunizma, međutim, i da su ljudi vođeni na silu tamo. Međutim, kada razgovarate sa većinom ljudi koji su učestvovali u tim akcijama, oni se toga sećaju, imaju vesela sećanja i rado se sećaju tih Vrlo pozitivne sentimente, baš zbog tog doživljaja zajedništva. Znate, mi smo u osnovi socijalna bića. Nama je potrebno da pripadamo, da delimo, da razmenjujemo. I ovde vidimo da su ljudi ponosni na to. I ovde nije bio investicija materijalna. Koliko sam razumela, ovde su ljudi investirali svoj trud, svoje vreme, svoju motivaciju, svoj entuzijazam, veru da će nešto uraditi za neko vreme. I tu su se okupili i imaju rezultat i taj doživljaj postignuća je nešto što je veoma negde ispunjavajuće. Gospodin Ristić, ili ima nešto u čemu vi kao profesionalni upravnik uživate kada organizujete?